pre svega vam da kažem da mi je izuzetna čast što prisustvujem ovoj značajnoj izložbi ovako velikog umetnika svetskog glasa i da izrazim zadovoljstvo u svoje lično ime i ime svih Novosađana na činjenici da možemo da uživamo u ovim vrhunskim delima umetničkog kulturnog stvaralaštva i izražavanja. Retki su momenti kada možemo da sa ovako dubokom pažnjom gledamo ovako duboke simbole koje su predstavljene danas u kulturnom centru, na tribini mladih i zaista se pitamo, gledajući sve ovo, šta je suština života i šta je suština sveta u kome živimo. Direktor kulturnog centra je pokušao zaista da da odgovore na ta pitanja, ali mislim da je na svima nama da gledajući sve ovo i da pažljivo posmatrajući dođemo do suštine koju je samo umetnik hteo da iskaže praveći sve ovo. To je suština beskonačnosti i besmrtnosti svih nas, bez obzira na privide, ideologije i sva besmisla koja vladaju svetom. Ono što je bitno istaći to je da svaki taj simbol krije ideju o neprolaznom Bogu, o svečoveku i to je ta ideja koju treba pratiti i voditi, jedino nas to spašava i vodi u život večni. Samo nas to vodi putem spasenja i smatram da je veličina i značaj ovog stvaralaštva pre svega u tome i da to svi mi koji težimo svemu što je neprolazno i nematerijalno moramo da poštujemo i cenimo i zato je na Novosađanima ovim danima zaista velika čast i veliki zadatak da se upoznaju sa delima ovog značajnog stvaralaca koji je udostojio sve nas da u ovim letnim danima poseti Novi Sad i da nam pokaže sve ono što kvalitetno što je radio. Mi smo se trudili da budemo dobri domaćini i iskoristili smo sve svoje resurse moguće kako bi naše gosta ugostili na jedan dostojan i pristojan način i zaista smatram da ovo treba da bude i početak jedne dobre saradnje između nas i da će se ovakve izložbe održavati na drugim lokacijama u gradu kako bi i oni Novosađani koji ne stignu da pogledaju ovu značajnu izložbu mogli da je upoznaju u nekom narednom periodu. Ja s ove pozicije želim da se zahvalim i samom umetniku, rukovodstvu kulturnog centra i udruženju Kristogram zaista na velikom angažovanju kako bi ova izložba izgledala ovako originalno i ovako jedinstveno kao što možete da vidite. Hvala vam puno i uživajte u ovom lepom performansu i ovoj lepoj izložbi. Hvala vam.